Tog kobnog jutra između 5 i 6 u ranu zoru, ispred svake jevrijske kuće se nalazi oko jedan policajac iz bugarske opštinske vlasti sa naređenjem da pokupe sve jevrijske porodice uz obaveštenje da pre svega ponesu sve dragocenosti sa sobom. Oni su na pitanja gde će da ih odvedu, dobili odgovor da će biti poslati u radne logore. Međutim, istina je bila drugačija. Odvedeni su u fiskulturnu salu koja danas postoji u našu Sokolanu, pored naše pirotske gimnazije. Ukupno 188 osmoro ljudi je odvedeno. Od toga 159 je bilo pirotskih Jevreja. Ostali Jevreji su bili Jevreji koji su naknadno u početkom marta dovedeni iz Sofije u grad Pirot, koji su ovde živjeli. Sedam dugih dana su ovi vredni ljudi, nevini ljudi provodili u Sokolani u krajnje nehumanim uslovima. Međutim, Piroćanci su kroz ograde dvorište Sokolane svojim komšijama i prijateljima stalno dopremali hranu i koliko mogli tešili su ih. 19. marta je došao taj dan kada su ovi ljudi odvedeni do železničke stanice. Oni su kroz svoj grad proterani kao najveći zločinci, nažalost, uz lelek i kuknjavu. I jednostavno su potovareni u vagone koji su otišli zatim za Sofiju. Preko Sofije su preko grada Loma otišli za Poljsku, Treblinku, odakle se niko nije vratio. Nekoliko ljudi je spašeno, onako i slučajno, i Piroćanci su pomogli u spasavanju nekoliko ljudi. Tako da danas u Pirotu ne žive Jevreji, nažalost. Kažem nažalost zato što je Pirot od uvek, od samog svog nastanka, sakupljao ljude, da kažem, različitih veroispovesti, i upravo je to bogatstvo jednog grada, da se ono zasniva na jednoj raznolikosti, u stvari. Jer upravo ovi ljudi i čine bogatstvo, kulturu jednog grada, tako da danas ostaje samo da se sećamo i da, eto, pamtimo na osnovu nekih loših stvari šta ne treba da uradimo.